Ćao djevojke, dobrodošli nazad na moj kanal, dobrodošli nazad u moj život, ako mogu tako da nazovem, mada konstantno se družimo, nemam ni osjećaj da niste deo. Elem, jeste malo drugačiji video, ali dobijam dosta poruka na temu da snimam više video u kojima ću malo pričati o nečemu, eto tako se sa vama na neki način malo više spojiti. A da to nije samo make-up, iako je to moja glavna tema. I eto, ja sam odlučila da sednem i da prosto ćaskam sa vama uz kafu i uz čišćenje četkica. Elem, pre nego što bilo što kažem, ovo na meni je šminka iz prethodnog videa. Zanemarite oči i usne, to sam čisto radila da bi ja to bilo kompletno lice. Inače, radila sam, snimala video koji ću nazvati, recimo, moji trikovi kako da vam ten bude lep preko celog dana ili tako nešto. Ja ga bukvalno sada ovde renderujem. I eto, htjela sam da čistim te četkice i dok pijem kafu, malo popričam sa vama o... Ne želim da pričam o toj temi koja se sada, jel te, vrti na svim mogućim nivoima, već eto želim da pričam o tome kako ja provodim to neko vreme u karantinu, da ga tako nazovem, ili ti u izolaciji, šta radim, čime se zanimam, kakve planove imam za dalje itd. itd. Tako da, pre svega, sipam malo džusa, pre svega, nadam se da ste vi dobro, nadam se da ste sigurno, hashtag stay safe, hashtag ostani kod kuće. I eto, malo da kažem o tome kako ja na sve to gledam i kako je meni ovo palo, da kažem, se tako izrazim. Krećem i sa čišćenjem četkica, to je ono što ćete čuti u narednih par minuta ako čujete neke sporedne zvukove. Ja sam, kao što znate, se ovdje preselila, dakle ovo nije moj grad, ovdje poznajem jako malo ljudi, ako izuzmem mušterije koje sam šminkala do sada, sa kojima se ne družim privatno, ja ovdje praktično da nemam nikoga. Nemam nikoga sa kim bi ispijala kafe, nemam nikoga sa kim bi se sad šetala po gradu, gubila to neko vrijeme ili čak provodila slobodno vrijeme. Prosto ja sam tako željela, nisam željela da se sad nešto mnogo... nemojte pogrešno da me razumete, nisam željela da se socijalizujem na taj način zato što ja već svoje prijatelje imam. Ja sam se i pre preseljenja nekako navikla da su moji prijatelji uglavnom negde van zemlje, što je i sada slučaj. A oni koji su još uvijek u Nišu, odakle sam ja, sa njima se čujem povremeno, eto, vidimo šta kako, jer ja nisam tip koji, nisam više, bila sam ranije kad sam bila mlađa. Malo ću vam izlaziti iz kadra, ali dobro, ništa čudno, kad god tražim neke četkice, ja nisam u kadru. Nisam se viđala sad na dnevnoj bazi sa svakim, da sam morala da se vidim sa nekim. Imala sam ja period u Nišu kad po nekoliko dana uopće nemam nikakvu potrebu da izađem van. Jednostavno, to mi je bilo normalno. I onda naravno dođe period kad sam stalno van i kad se stalno viđam sa nekim. Dok sam radila o osiguranju, radila sam jednom osiguranju, tad sam imala običaj da se, recimo, nakon završenog radnog vremena nađem sa nekim, dodam neki ručak na kafu itd. Jer pa ovdje toga nema. Ovdje toga nema i iskreno prije mi taj neki moment, kad hoću negdje da odem, odemo zajedno, Igor i ja, do Novog Sada, odemo na ručak, odemo do nekog tržnog centra, koji sada deluju tako daleko, verujem za sve vas. I eto, tako sam nekako provodila vreme, ili se vidimo sa nekim zajedničkim prijateljima, ili eto, jednostavno sam kući, snimam mnogo, kao što znate, sve više i više, češće i češće snimam. I samim tim nije mi nešto teško pala, izolacija, da je tako nazovem. Imam tu neku potrebu
čim vidim da mi nešto fali u kući, da odem do radnje da kupim. Ne zbog ovoga, nego generalno. Ali sam eto juče, mogli bismo da odemo da kupimo banane. Nema veze, nećemo danas, ajde vidjet ćemo nešto sutra. Dakle, trudim se da zapravo i onda kad bih išla negde, da to ne radim, zato što eto, ne želim da rizikujem, ne želim da dođem u situaciju da se pitam. Ja prosto volim da sedim kući, ja sam taj tip. I ako negde moram da sedim, a da je izolacija, to bi onda bila moja kuća. Moj prostor, životni, moj studio. Ok, može, parice. Dakle, volim da sedim kući, kao što znate, ja radim na više frontova. I jedan od tih frontova je svakako i rad preko kompjutera, dakle i rad preko interneta. Snimam se, editujem te vide, izbacujem te vide, komuniciram sa vama, pravim porodžbine. I ne samo sa vama koje ste na Instagramu, već i ovako. I onda mi nekako vrlo brzo prođe dan. Uglavnom, ako nekom svaki dan, kuvam svaki drugi dan i onda eto, u tom nekom u danu imam prosto šta da radim, nikad mi nije dosadno, čak i kad sedim ja radim, dakle sedim i uzela sam laptop ili istražujem neke sajteve ili gledam nešto za vas, preporučujem vam, googlam, čitam i tako dalje. Ovih dana sam počela malo intenzivnije da čitam, hoću da završim knjigu koju sam počela nedavno, pa sam je nešto štedila, ali sad kao što bi je štedila, svakako je nemoguće i imam još jednu koju planiram da čitam posle nje i nadam se da ću uspjeti bar da odem do knjižare da kupim još neku knjigu. Gledamo neke filmove, gledali smo pre neki dan neku, recimo, misteriju. Hoću da počnem da gledam i neku seriju, tako da eto, ako imate preporuku za dobru thriller, thriller, horror ili recimo psihotriler ili tako neka misterija, neka ubistva, to su teme koje ja volim da gledam. I što se tiče filmova i što se tiče serija, tako da eto, možete slobodno da mi pišete preporuke ispod ako ste i vi filmofil i seriofil, šalim se, ako i vi volite da gledate filmove i serije. I eto, time se uglavnom bavim. Danas sam iskreno htjela da krenem da sređujem kuću generalno i da istresem sve što imam po kuhinji, po fiokama, po delovima za odlaganje, jer se tu već dosta toga skupilo i dosta toga je na redu, da se sve došlo na red, da se sredi, da se razvrsta, da se klasifikuje. I mislim da je ovo poslednja četkica i, ne, nije, imam još jednu. I onda sam se skontala, lep ti je lak na noktima. Bolje snimi neki video, neki tutorial, nešto. A kako sam već neki period unazad, kažem, želela da snimim upravo ovaj video koji sam snimila danas, ovo što vidite na mom licu, dakle ne oči i usne, odlučila sam da to bude taj video. I odlučila sam da kad već imam moj lepi make-up da sednem i da eto malo popričam sa vama i da ćaskam. Tako da eto, imam u planu da krenem da sređujem kuću. Nadam se da će se i vreme stabilizovati da mogu da krenem da perem i prozore i prosto onako sve da prišem, da čistim. Još jedan veliki poduhvat je sređivanje garderobera koji u stvari nije nesređen, nego je, sećate se kad smo kupili taj ormar, ja ga jesam sredila, ubacila sam sve svoje stvari, međutim nisam to razvrstala onako kako ja želim da se razvrsta i da bude zapravo sređeno i onda hoću da tu odredim onako baš jedan baš jedno lepo sređivanje, da stavim šta mi je gde, sad ide i toplije vreme, tako da hoću vjerovatno prebacim dukseve recimo gore, negde više, a da mi majice budu na dohvat ruke i pri ruci. I ovaj, to je to. Što se tiče paketa koje očekujem, ne znam šta će se desiti, ja iskreno se nadam da će tu biti sve ok, zato što je to opet roba, dakle nisu tu ljudi u pitanju, nije kopneni saobraćaj.
i onda se iskreno nadam da da će tu biti sve ok. A što se tiče narednog paketa, tu stvarno ne znam šta će da se desi toliko u budućnosti, jer eto vidite koliko je svaki dan neizvestan. I iskreno se nadam da će se to sve stišati, smiriti i da neće biti toliko kobno i katastrofalno za toliko ljudi koliko je u nekim drugim zemljama. Malo kafe. Šta još imam u planu? Mi trenutno postimo ovu nedelju i u nedelju bismo trebali da idemo na pričest. Ne znam šta će se tu desiti, takođe kako ide procedura, jer ovo je ipak vanredna situacija. Ali eto, ne mogu ni da jedem normalno. Tako da, eto, spremam te neke posne stvarčice, pošto uglavnom postimo na vodi i nemam mnogo toga za jesti. Ali eto, bavim se i tim nekim delom. Šta bih vam još mogla? Da, počela sam da pričam za paket koji se nadam da će stići uskoro, jer mi se u njemu nalazi još neka šminka koju definitivno želim da ubacim u kolekciju i da najzasnijem kolekciju šminke. Baš se nadam da će uskoro da se desi, jer to planiram. Znači, bukvalno zapisujem u svoj rokovnik kao temu za snimanje od meseca, iz meseca u mesec, i nikako da snimim, jer sve sam u fazonu. Stići će mi još nešto lepo, hoću i to da snimim za kolekciju, ali meni će uvek sa svakim paketom stizati nešto novo i nešto lepo. Ako čujete nešto, to je Igor koji suši kosu. I onda kontam, ja zaista nikada neću stati sa nabavkom što se tiče moje lične kolekcije. Uvek ću želiti nešto novo, nešto više. I jednom moram napraviti presek, jel tako? Malo sam pojačala glas, zato što se čuje fen, ne znam koliko ga vi čujete. Treniram tu i tamo, dakle, malo bicikla, malo neki čučnjevi, iskoraci i tako dalje, sve što može da se radi u kućnoj varijanti. Ja nisam tip koji voli da vežba napolju. Imali smo biti neke serije trčanja na otvorenom, ali meni to jednostavno ne prija. Ja bih najviše voljela da uzmem u traku i da ja kad stanem na tu traku da znam da moram da istrčim toliko i toliko. To mi je motivacija bila i kad sam išla u teretanu dok sam živjela u Nišu. Tako da, eto, to je to. Što se tiče nekih putovanja, nešto smo bili i planirali. Međutim, naravno da se to sad sve otkazuje, jer nećemo da rizikujemo i mislim da nije ni moguće sad trenutno izaći iz zemlje, a još gore ući posle u istu. I eto, to je otprilike to čime se bavim. Sve u svemu sam htjela da kažem da se meni ništa posebno nije toliko promenilo. I kad sam išla do grada, uglavnom sam išla da završam neke obaveze, pa onda usput svratim, ne znam, kupim ovo, kupim ono. Banka i tako dalje, eto, što se tiče banke, tu sam sve podesila sebi na online, na klik, i onda nema potrebe ni da idem trenutno. I to je to, ne znam da li bih vam mogla još nešto pomenuti. Pišite mi kako vi provodite vreme. Ja sad sam, sinoć, zato što sam i danas radila neki mini live, uključila sam se sinoć, dakle, u live i šminkala sam se. I onda sam pitala vas kako vi provodite vreme i šta radite. Jedna od vas mi je rekla da sadi cveće. O, to je tako lijepo, ja baš volila da umim da sadim cveće. Ali, bit će i toga jednog dana, tako. I eto, kažem vam, najveći taj poduhvat koji planiram je da sredim sebi prostor za život. Što se tiče studija, manje više sređen, jer ja vrlo često brisnem prašinu, usisavanjem je redovno na svaka 2-3 dana, jer se mnogo prašine skuplja ovdje zbog radijatora, uglavnom preko zime. I zato, Igor priča, i zato što se tiče studija, nije toliko da kažem, neuredan talan posla, mislim, ja ga uvek održavam i u bilo kom trenutku da dođete možete eventualno vidjeti haos na stolu,
ako sam nešto pre toga radila. Ali evo, sinoć recimo, Igor je legao da spava, ja sam radila live, on je legao da spava, ja sam ostala da sredim sve to, istuširala se, jer prosto ne mogu da ostavim tako te četkice da se kore i da mi sve tako stoji razbacano po stolu, baš da sam preumorna i da je mnogo kasno, ali inače to me tako jede i proganja me sve dok ga ne sredim. Inače, što se tiče nekih navika, ja sam vam za vlog snimila, ali ćete vlog gledati posle ovog videa. Snimila sam vam šta je to tako konzumiram na dnevnom nivou što se tiče očuvanja nekog imuniteta i trudim se da jedemo što više svežeg voća, povrće sad svakako jedemo zato što postimo, vitamini, med sa džumbirom i tako te neke stvarčice koje svakako, limunadu recimo, koja zva nijedan dan mi nije prošla i se popila limunadu. I to mi je svakako nešto što inače radim, dakle nije sad, pa imu sad, znači to mi je čaj recimo sa cimetom ujutru i ubacim nekad i propolis, sad ga pijem već par dana. Tako da, eto, to bi otprilike bio update. Kažem, jedino što se promenilo je to što, i kad kažem, ajde, mogli bi da odem da recimo nešto kupim, kažem sebi, zapravo nemaš potrebe i bolje sedi kući i nemoj da jednostavno radiš protiv onoga kako je rečeno, imam neku flekicu i onda ostanem kući jer zašto bi to radila? Mislim, ne želim da se posle kajem za nešto i da budem odgovorna za nešto jer sam ja u principu jako, jako odgovorna i nisam u fazonu, ja sam super, a ostale, ne, uopšte nisam u tom fazonu. Uvek imam u podsvesti brigu o nekom drugom, pogotovo o nekim bližnjim ljudima. I zbog toga, eto, ne želim da rizikujem. Kad se sve ovo bude završilo, ja se nadam da ću moći da odem do mame u Nemačku. Ona je sad trebala da dođe i pozdrav mama ako gledaš. Ali nije došla zato što, eto, zbog cijele te situacije, zbog granice, mislim da su i zatvorene. I baš iskreno jedva čekam da odem, da se vidim sa njom, da tamo snimam neki vlog, da možda snimim neki video, da se šetam, da prosto uživam. Ja se nadam da ću uživati u tom nekom proleću, ako ne, bar u nekom ranom letu, kad budem išla tamo. I nadam se da nam neće propasti lepo vreme i da će se ovo zaista sa tim lepim vremenom i većim temperaturama stišati. Tako da, eto to. Što mi zglasu? Malo sam više pričala zato što video koji sam malo pre snimala zahtevao je dosta objašnjavanja, zato što je to postupak i moja tehnika, nazvat ću je tako, u kojoj je bilo dosta priče, šta radim i kako radim da bi ten izdržao. Ali dobro, gledat ćete taj, u stvari vi ste taj video gledale kad sam ja ovo objavila, da, dok se ja saberem s mojim videima. Danas sam izbacila jedan bonus video, eto, to sam htjela da vam kažem. Bonus videi će mi se nazivati videi koja kao ne računam u video, zapravo jesu video, jesam i to editovala i to sam snimila i konvertovala i sve ostalo, ali su to kraći videi i verovatno će biti neka ili spremanje neke jednostavne hrane i nešto što volim da jedem, što spremam često, pa zašto ne bih to podelila sa vama, ili eventualno neki mini tutoriali kako uraditi ovo, kako uraditi ono, ali nekako imam viziju da bi to mogli da budu ti neki recepti, ali jednostavni. Ovaj video je trajao 4 minuta i nešto sekundi. Sljedeći koji će biti je kako pravim svoju omiljenu salatu, koja mi je u stvari obrok salata, ja to tu sam prosto snimila, on traje malo više od 10 minuta, 10-11, ali opet vrlo jednostavno, znači par sastojaka i imate začas obrok. I da li sam nešto propustila? Da, sutra očekujem novi paket, da, znači sutra je petak, očekujem novi paket,
sa novim brendom sa kojim sam počela da sarađujem i pričat ću vam malo više o tome kad bude stigao. Snimit ću i za story najpre. Brand je prirodna kozmetika, jel da ništa čudno za mene. Izabrala sam stvarčice i ponovit ću se još jednom, ko zna koji put sam ovo rekla, ko zna koliko puta sam ovo rekla. Ja kad radim neku saradnju, dakle kad biram stvari koje želim da istestiram i da izrecenziram, uvijek biram nešto što znam potencijalno da će mi odgovarati, da će mi potencijalno odgovarati, jer poznajem sebe kao što svako poznaje dobro sebe i rekla sam baš sinoć u live-u da ja ne biram sve od nečega i čak i ako mogu, zato što nema potrebe, ako znam da ne znam šta ja mogu da kažem o ovom pakovanju, na primjer, zašto bi sad ja uzimala sve i svašta samo da bi trpala, dakle nisam pohlepna. Više volim da se fokusiram na neke, na manje stvari i da to odradim kako treba. Hoću da namažem kremu na ruke, mislim da su mi ruke prilično suve, danas sam ih prala jedno 600 puta. Ne zbog ovoga, nisam ni bila vani, nego sam se šminkala, spremala sam ručak, spremala sam ovo, spremala ono, prala sudove i onda naravno da će mi se osušiti ruke i da ću ih prati. Tako da to kažem da ću da krenem saradnju, u stvari već sam počela saradnju sa ženom koja, reći ću vam, postoji od 89. godine, ako se dobro sećam šta mi je napisala. Čak mi je rekla i da me je vidjela na sajmu kozmetike. Ja uvijek se pitam kad me tako neko negde vidi na što si ličila u tom trenutku, zato što ja umem da imam takve face kad ja imam iskrene one reakcije, recimo ako vidim degenerika, znači bukvalno sam u stanju da ga gledam najstrašnije na svijetu, a onda se pitam kako sam izgledala nekom drugom sa strane. Tako da, eto, pozdrav za Žanu ako gleda, znaće ko je, prepoznaće se, a ja ću vam malo više pričati o tim proizvodima. Jednom se posebno radujem, jer će to možda biti zamena za ono što sam ja kupila, što mi je došlo sa posljednjim paketom, a to je Elf čistač za četkice, znači on je zapravo kao sapun i mnogo se radujem da znam da ako mi treba sutra, da mogu sutra da kupim ovde, a ne da moram da čekam iz Amerike, jer to je nešto što koristim na redovnoj bazi. Od danas sam prala blender pre ovoga i zreo je za pranje. Postala sam opsesivna što se tiče blendera, perem ih posle svakog korištenja, zato što zaista smatram da blender najbolje radi kad je čist, fun fact, ali eto, ubacih i to u ovaj video. Tako da, eto, znači, saradnja sa novim brendom kreće i nadam se da će biti uspešna i na moj i na vaše zadovoljstvo, da će vam preporučiti stvari koje će mi se dopasti. Isto mi je drago što mi se javljaju devojke sa kojima sarađujem, dakle, brendovi sa kojima sarađujem, i kažu mi da najviše porudžbina u stvari ima od devojaka koje su te proizvode videle kod mene, da ih stalno koristim, da ih preporučujem, kao što je, na primjer, koliko lep sve vreme, ono, imam osjećaj kao da sam na nekoj plaži, mnogo lepo miriše ova krema. Ajde se prebacim na totalno drugu temu. Kreme za ruke su mi isto jako škakljive, zato što nisam neko ko može bilo šta da trpi na rukama, malo sam onako gadljiva na sve i svašta. Mnogo mi prija ova kremica, kozmetika i parfemi RS, imam 100 ml, ali baš će lepo potrajati, tako da bacite pogled na njihovom sajtu ako volite kvalitetnu kremu za ruke koja nije premasna. Da se vratim sada na priču saradnje, dakle, sutra stiže paket, snimam vam, pričam vam o tome, nadam se da krećem da čistim kuću, sređujem ormar, možda ću i Igorov, ali ajde vidjet ću kako će se odvijati stvari, on još uvijek nosi košulje, pa nemam potrebe da sad nešto menjam. Vidjet ćemo. I to vam je to. Evo, izrenderovao mi se, oh my god, oćeš li? I ovaj deo videa koji editujem za sutra, idem da završim to.
šta da vam kažem, čuvajte se, budite pametne, budite mudre, ako želite da se družimo i dalje, šalim se, ako želite prosto da sve bude u redu sa vama i sa vašim porodicama, prijateljima i tako dalje, nemojte zbog neke gluposti da rizikujete život ili zdravlje. Ljubim vas mnogo, budite mi dobri, budite mi zdrave i čujemo se i vidimo se. Još jedna stvar, ukoliko me ne pratite na Instagramu, zapratite me zato što sam odlučila da radim malo češće live uključenje u kojima ću da se šminkam i vrlo je moguće da ću se... nekad vi ovo gledate, to je već prošlo, znači dan pre toga, mislim da će biti sad svako računom, joj Bože, koji dan. Šminkat ću se sa, ne znam, sa drugaricom u live-u, dakle ona s jedne strane, ja s druge strane, sa Minjom recimo, ako ne bude odustala i tako dalje. I eventualno ću možda uključivati još nekoga u live, da to malo ćaskamo ili tako nešto, da prosto ubijemo vrijeme koje nam je sada onako, ja mislim, dostupno svima i da nam što pre prođe i što brže. Ljubim vas mnogo, stay safe, stay at home i vidimo se, čujemo se vrlo brzo. Ćao!